Joj, pitaj. Kako da se osjećam poslije ovog svega što slušam? Bolje pitanja. Zato i jedemo što to ne radi. A ne koženjen čovjek. Kakav konj, ne mogu ti da lagam. Ne znam šta da ti kažem. Ne osjećaš se drugačije? Pa isto se osjećam. Sačekaj, sad imaš više seksa, tako? Ovdje je sve bilo ručno većinom dok nisi se oženio. Pa kad sam ušao nisam htio da spavam ni s jednom djevojkom. Ali... Čekaj. Ne znam šta da ti kažem. Isto se osjećam. Jel ti prija brak? Pa ne gledam to sad kao na brak, gledam kao na vezu. Iskreno pričam. Dobro. A si sigura nekako da ćete vas da uspjeti i napolje? Da. Pa ja i ona smo koliko? 20 dana zajedno. Da. Za 20 dana što smo zajedno... A bolje pitanje je, planiraš sa njom da ostaneš u vezi? Pa čekaj, prvo da odgovorim. Za 20 dana što smo zajedno, mislim da smo prošli dosta stvari. Ali eto i tako kad sam bio i u toj prethodnoj vezi, isto se sve dešavalo, većina stvari. Brzo je sve išlo. Prebrzo bubam što prođem za mjesec dana sa njom ili tom osobom, neko ne prođe u godinu dvije. Meni je lijepo u vezi, koliko je lijepo, toliko ima i ružnih momenata, tako da sad da je neki brak poslije 20 dana ne može biti. Da li planiram ostati s njom dugo? Da. Evo ima će biti, bit će. Da, nisam vidio da je pitanje, imaš jedan deo, samo... Da li ti se svidjela Maja kao mlada? Bila je super. Bila je najljepša mlada. I bilo mi je drago što je onaj dan bila onakva, pogotovo poslije onih stvari. Zato ona i odgovorila da je bila i profesionalna, ali je meni također rekla i da je pored tog i zaljubljena. Tako da, bila je super. Da malo se drugačije bila ova priča. Jelena, ja sam sad rekao kako sam rekao. Ko shvati kako hoće, nek shvati. Evo je Maja tu. Kako si zbog nje počeo da veruješ u ljubav, kako si ušao, nisi verovao u ljubav, kako sad drugačije gledaš, kako... Vrlo, sada... A šta sam sad rekao? Sad se na neki način ograđuje. Sada ja poznajem Maju 20 dana, pa gledam na to samo kao na vezu. Sad se ograđuje, pa beži bre, evo ti. Znači, evo, je tako to on tvoj? Pa kako onda štitiš nekog koga zaista ne... Koga voliš? On je moj. Pa Jelena, što ja ga štitim. Ovo je sad... Ja sad pričam kao reality majka. Evo, ja kažem da je on moj. Ja mogu tako da pričam, sam i dalje reality majka. Ne može ako sam majka. Do Jula majka. Tako sad, do Jula. Tako da ja sad kao majka hoću da reagujem. Ma na šta reaguješ? Ako sam ja i Mira spremna da prepišem i sa on. Ali na šta reaguješ? Reagujem zato što se spuštaš loptu. Ne spuštam loptu. Loptica, ona je bio ponižavajuća kad joj dam plavu lopticu. Ni u šale, ni u sprnji tekst koji je izgovorio, ja ne želim da ponovim. Dođi, Majo. Dođi, čerko. Dođi. Majo, dođi. E, tu je problem, Milane. Ono je jako možda kada ja uđem u vezu i budem veći muškarac od svojih muškaraca. Da. Problem je... Zato ti voliš da si bolji. Ja što sam ti ja rekao da ti nije dorasto. Pa nije. Evo čuš kako sam pričao. Pa što onda meni kao što sam ja to izmislio? Pa evo kako pričao. Evo kako pričao. Na kontu tvojih komentara. Što sada? Spušta loptu. Da, Majo. Sad da, trenutno. Majo. Pa ne, pa ne. Onda kada sam ja trenutno pravu trenutno. Pa nije ti sam ja rekao non stop. Da li je rekao? Ali momenti koji se dešavali, je da nemaš šta da se ljudi da se deli. Da li je rekao da je zbog tebe počeo da veruje ljubav? Ljubio te. Kad je ušao rekao je mrzim tu reč. Koliko juče je bilo, preključe kad? Milane. Koliko juče prekoče je bilo, kako nije verao u Turić, kako je zbog Maja počeo da verao u Turić. Da bi ti onda juče... Da se posle ljudite kad ga prvi je govorio. Zato što nema argumente. Da bi se sad ograđivao, znam je samo 20 dana. Ovo nije okej ništa. Ne može tako. Ovo sad što radite nije okej. Ovim baca sumnju da sad igra reality s Majom. On je juče dočekao da Maja prva nominuje, da bi onda on rekao, evo Maja, vrlo podrugljivo, evo ono što Maja nije stigla meni da da plavu lopticu, sad ću ja njoj da dam plavu lopticu. Šta je to? Perfidno. Počeo je, dobio je krila od svadbe. To je moje viđenje. Znači, to je ono iz polja kad ljudi potpišu papir. Tako i ovde. Kako je bila svadba? Umislio da je bitan, da je biti. Umislio, ovde su ljudi, Milane, ovde su ljudi prokruzirali kako će Mila da bude već iznad, već drugi u julu. To već ovde. Ko je prvi? Ivan je to pričao i on je zaista umislio to i dobio krila.
Ivan je već ubrazirao. Zeza, ljudi. Pa Ivan se zeza, ali Bilal to stvarno veruje. Bilal ide na to da ponizi Maj. On hoće da dobije naše teme. On hoće da dobije najbolju poene, a konto Maj. Uvijek ga izda dušere džubre. Loš čovek. Što ne znači da ga za 7 dana nećeš voleti, Maj. Ne spuštam loptu. Ne, ne. Sam je spustao loptu. On spušta ljubavnu loptu u odnosu na Maju. Ja ne spuštam loptu, ja se plašim. Ja se neko plašim. Ja se Boga ne plašim, a ne njega. Ne spušta. Kome? Bilalu. Na ovo što je Maja sad rekla. Jel, komu on se dečko, smeje? On, ja mislim on komu ne veruje. Komu se smeje? Ja smatram da je najstrašnija pozicija Maju. On zna da se Maja šali. Tako je. Slavom lopticu. Tako je. O čemu pričaš, Sauve? Ona. O čemu pričaš? A čuti, Jelena. O čemu pričaš? A ti, da li Maja htjela da mi gleda? Čuti, ajde, srbiš stvarno. Pa da, pa da, kaže da se šalim. Da, ne, ne, kaže da se šalim. Maja je htjela Boga da se kresa sa Sauverom. Njemu su se, njemu se brci ovako smeju kad je tema Maja. S tim pričaš sada, meni vređa oca. Kaže, vidiš sad. Ajde. Sve kurac za vas, to je za vaše. Mi smo o tome pričali, ovo smo pričali sa ovim. Nemoj njega napadat za to. Znači, šutio sam sve vrijeme. I treba da ćutiš. Milane, ja nisam kriva što me tata napravio kao muškarac. Nisi kriva što si vatra živa. Tako, kao muškarci što ima veća muda od svojih muškaraca. Idemo i dalje. Pitanje za Miljanu Kulić. Govorim Kulić zato što ima dvije Miljane.